Dobrodošli na sajt Trčanje RS, moje ime je Veroljub Zmijanac. U ovoj nedelji i danas testiramo Asics GT 2003, verziju 3 ove patike. Šta je Asics GT 2000? Znači, to je patika koja nije top patika, znači sa najvećim cenovnim rangom kao što su Kinsei i Kayano, ali nalazi se u središnjem delu rangu Asics patika, što znači da odličan odnos cene i kvaliteta. Tu su sve tehnologije koje imaju i boljim patikama, nešto manje primenjene, ali cena je jako povoljnije. Šta to znači? Patika je namenjena za sve neutralne trkače, ali i trkače koji imaju blagu ili umerenu pronaciju. Namenjena za sve trkače koji hoće duga trčanja u stabilnoj patici, u mekoj patici, namenjena za sve trkače koji hoće polumaraton, maraton. Takođe, nešto teža patika, nećete u njoj trčati intervale, nećete u njoj trčati lični rekord na kilometar ili 5, ali to nije ni namena ove patike. Tu je gel koji se nalazi u zadnjem delu stopala, znači pete, jako daje odličnu amortizaciju, pena celim dužinom, dvostruka pena, tako da je amortizacija rešena na najbolji mogući način. Tu je i Dynamic Duomax sistem, znači koji daje stabilnost prilikom trčanja, a takođe i peta je nešto ojačana sa plastičnim elementima, tako da je zaključana da se ne pokreće kada trčite. Guidance line, nešto novo kod Asicsa, koji tako napravljena dizajnira patika da prati normalan tok i gaz stopala od peti ka prsti, znači patika vas sama vodi ka peta, ka prsti, što je jako važno ukoliko imate neki oblik deformiteta ili ne trčite, niste trčali ceo život, pa vam je to prirodan pokret. Takođe, jako izdržljiva patika, dosta tvrde gume, s polja neće se izlizati tek tako patika. Najbolja i najveća inovacija kod GT 2000 verzije 3 jeste što je Asics logo, koji je uređen od ovih plastičnih delova, pomeren skroz nazad. Zašto je to važno? Zato što je onda ceo prednji deo oslobođen, tako da je ceo prednji deo u mešu i u mrežici, koja opet daje prozračnost i patika može da diše, što je jako važno za ovo vreme kada je jako vruće, znači dosta prozračna patika. Na kraju, tu je i memorijska pena u peti, znači pa ima bukvalno sve tehnologije kao i najbolje Asics patike, s tim što su primjenjene u nešto manje količini. Za sve vas koji hoćete udobnu, stabilnu patiku za duga trčanja po povoljnoj ceni, ova patika možete naći u Trefe radnjama u Srbiji i Beogradu.